Luka, si otišao od 12, Luka? Otišao sam, evo. Dobre. Gledaj, trebao! Nema neven. Ajde, Luka sad, ajde, ko od Gesipovaca sve ima cheat? Imaju svi. Ja nemam, nema ni Toreno, nema ni Rajko. Pa, ali ko sve, jel ima Emra? Emrah ima i John Bartel ima. Onda ova kompanija Mumba, Mumba nema subaj. Cloud, Cloud ima. onda ko još ima? Richard ima mola onaj, Richard. I on. Onda onaj Michael Za Quattro. barone. Michael Quattro. Palac na snapa, ajde reći. Hoćete da vam pomognem? Ja. Pa ima, vidiš i kako igra. Mnogo ofirno. On dođe za 2 dana odmah igra kao s motom. Šta si rekao, Luka, sad sam došao, šta za Mitra? Autošut. Da, on ima autošut. Kako nema, on je ranije na Michael Leon, znaš onaj. Da, pa znam. Pa on je na tom naučio da igra bez njega. A Gerrit? Gerrit ima cheat. Gerrit je onaj Ado, Admin Zilić Ado, znaš ga. Ma neko, ne. Neki i Sveti Petar. Ili cheater. Ne ovaj Dragant. Dragant.